Evo nas u Beču sa orkestrom Makije Aranđelovića, a sa njime i sa nama naravno Aleksandar Aca Živković. Ćao. Ćao, ćao. Si dobro? Vrlo dobro, odlično da kažem. Saradnja sa Makijem? Da, od ove godine i to je nešto što mogu da kažem da sam veoma prezadovoljan. Je li opasan kao šef? Ne, ne, tamo vam posla, sve pohvale. Dobar, znači, a čekaj, imate pevačicu neku radnu? Imamo, pevačica nam je Ljilja Bela radna. Opa, okej, okay, okej, okay. Veliki pozdrav za našu dragu Ljilju Belu, naravno, i za tebe. Pesme čuli smo, Dvojke voliš? Volim Dvojke, volim brze, vesele, samo da se cepa narodno. Ali kad imaš takvu ekipu iza sebe, iza leđa, onda možda pevaš šta hoćeš. Ali bukvalno šta hoćeš, sve je lakše, sve je lepše, bukvalno nosete. Tako je, tako je. Evo za kraj samo jedna čestitka za naše gledalce. Pa evo, želim da čestitam svima narednu 2018. godinu, svima da poželim ljubavi, sreće, zdravlja, da svako voli svoju ženu kao što volim ja moju i sve najlepše.